Evo, ako tako mogu da kažem, konačno smo na mostu gospodine Nikoliću. Danas predstoje poslovi oko središnje ploče. Tako je. Dakle, polako ulazimo i dobijamo onu konfiguraciju mosta. Vidimo ovde radnici vredno rade na postavljanju armature, završni radovi pred betoniranje. Evo da kažem u ostalom, šta sada predstoji? Pa evo, kao što vidite, iza radnici rade neke završne radove, fino pripremanje i oplate i armature za današnje betoniranje. Danas betoniramo srednji raspon i nakon toga nam preostaje, to je ta druga u stvari faza betoniranja kolovozne ploče. Nakon toga, znači krajem nedelje, radimo i završnu treću fazu kada vršimo betoniranje poprečnih nosača na ležišnim gredama i na oporcima i preostali deo ploče. Tako da planiramo da negde do kraja nedelje imamo kompletno izbetoniran most. Da li možemo da kažemo da ovo najgrublji deo poslova? Pa dobro, jeste, možemo da kažemo, mislim, generalno u mostogradnji vi nemate neke, da kažemo, fine poslove kao što ima u zgradarstvu, ali ovo jesu grubi poslovi. Nakon ovoga, znači to je ono što se i ne vidi, kao završno, nakon ovoga idemo sa izolacijom, postavljanje ivičnjaka i pešačke staze i ono što otprilike i na šta aludirate, znači idemo na ivične vence koji u stvari ostaju završni deo i koji u principu će biti, da kažemo, taj beton i kvalitetniji i ravniji i glađi zato što on ostaje onako vidljiv. Za nas koji nismo iz ove struke, ovo su jako zanimljivi poslovi otuda, ponekad i brojna pitanja o pojedinostima. Recimo, kada ste spomenuli izolaciju, reč je o hidroizolaciji. Kojim se materijalima obavlja hidroizolacija? Pa prvo da kažem, i za nas koji smo iz ove struke, i nama je izuzetno interesantno, moram da kažem, jer da kažemo, u mostogradnji ovo nisu neki, da kažem, impozantni objekti, ali svaki objekat i svaki most je priča za sebe i nosi sa sobom određene probleme i neke stvari na koje nalazite, na koje niste nalazili u prethodnim projektima. A što se tiče hidroizolacije, radi se te takozvane polimer bitumenske trake. Za vaše, da kažemo, gledaoce bliže, to je slično onom kondor traci koja se radi da kažemo, u zgradarstvu, kad se radi izolacija kupatila. Znači, to je slična traka, ali je jako puno je kvalitetnija a način postavljanja je u principu isti, ide isto varenje, ali eto, to je od prilike. Kada se može očekivati ovako prema vašem planu da se položi i asfaltni sloj? Pa dobro, asfalt će da se položi, ćemo zajedno sa asfaltom na pristupnim saobraćajnicama. Realno, ukoliko vreme nas posluži, kažemo druga polovina jula, bi trebalo da se to desi. Samo da vas pitam i to, s obzirom da se uporedo radi na prevođenju toplovoda preko reke i koja prolazi kroz konstrukciju mosta, treba uskladiti poslove koje takođe Štrabag izvodi i na toplovodu i ovde. Kako je tu koordinacija? Koordinacija je dobra, mislim, na kraju krajeva svi mi koji smo uključeni, i ja na mostu i kolega Nikola na putu i Željko, mislim, na izradi saobraćajnice i kolega Željko na toplovodu, mi smo svi kancelarije pored kancelarije, tako da hteli ne hteli, mi moramo da kažemo, koordinacija je tu na dnevnom nivou. Za sad tu nema nikakvih problema, mi imamo i dobru saradnju sa predstavnicima sa rukovodstvom toplane i lokalne zajednice, tako da tu nije nikakav problem. Evo, baš kad ste postavili to pitanje, danas je utorak, znači sutra mi upravo zbog nekih radova na toplovodu vršimo demontažu dela skele, koji nam inače treba će tamo u petak, subotu za završno betoniranje, znači demontažu dela skele. Na jedan dan ulazi kolega Željko sa grejačima, na jedan dan na 24 sata odrađuju svoj deo posla, mi vraćamo skelu i to su, da kažemo, neke normalne stvari sa kojima se mi susrećemo ovde. Pitat ću vas nešto, mi se naravno nismo o detaljima ni ovog razgovora dogovarali posebno, ali malo čas rekoste, svaka građevina je posebna priča i priča za sebe.
Da li ipak mostogradnja nešto drugo? Mostovi povezuju ljude, povezuju dve obale. Da. O tome je na neki način, ne na neki način, nego zaista najbolje pisao Andrić. Jeste, jeste. Naravno, ovaj, mislim... Šta za vas znači kada, kao čovjek koji ste odgovorni za gradilište, kada most dobije sve ruho, kada se utopi u sredinu i kada se odavde povučete kao neimari, da. Kakav je to osjećaj? Pa osjećaj, mislim sada kažem da je lep, ne bi izmislio vruću vodu, ovaj, ali... Iskreno rečeno, tek kad se završi most i kad, ovo što ste rekli, kad odemo odavde ili kad dođem recimo sledeći puta, da kažem, saobraćaj ide preko mosta ovaj, i most je završeno, onda je to, da kažemo, ima, ovaj, dobija neku drugo značenje. Sustignu vas emocije. Pa dobro, ima toga. Inače, iskreno rečeno, dok je u ovoj fazi, mi o tome nešto i ne razmišljamo. Znači, bitno nam je da ispoštujemo projekat, da ispoštujemo rokove, da ispoštujemo dinamiku i da ispoštujemo normalno financije koje su predviđene za ovaj objekat. A nakon toga, znači, mislim da upravo kad pričate o tim emocijama, one dođu kasnije, znači kada, da kažemo prvi put kada je zvanično otvaranje, naravno, ovaj, kad se sve to završi na obostrano zadovoljstvo. A mostovi, verovatno, mislim, mi radimo ovde mostove i nama i meni jesu oni najlepši deo građevine.